kartišu, pošto ja nisam imala dva srca, nisam mogla i mango. Da, pa sad su se iskompleksirali svi od dečka. Brate, vidi. Ne biti da vam važan ili ne, igaš je baš onako na važnosti. I ono što sam rekao, jebote, zaspala, pobudili me, jebote, jedna sam zaspala, pobudili me. Šta ćeš ti, kaže, ovdje ne izlaziš uroš ti iz dupe? Ja vidim. Da. Svoj glavi, tako valjda mi. Tebi se može pobuditi. Ma brate, bre, ljudi, bre, o čemu mi pričamo, bre? Kako ću mu jebati mamu? Kako ću mu jebati? Ma ja, to se i ne spomenemo. Ko je? Pusti. O, to se dere, bre, on je probudio, on je dočko, dečko dole, galamio. To je isto kako mi spomenuo. Daš, kažeš dve rečenice, misliš da si neko i nešto, jebem te u usta. Da ti nije ove devojčice... Mogao sam biti neko i nešto. Treba bi odavno da budeš dole, dakle si došao. To ne trebaš ti da komentarišeš, ni ja, ni Ivan, ni... Ali ne mogu, morao sam da mu... Dobro, da. Da mu se nebe, majke... U trenutku, da, ali sad, danas... Neke stvari, brate, razumeš, neće... Skočila sam, bre, srce mi počelo ga lupa. Ja njih dole nisam čula. Ja i njih... Verujem ti. On je skočio. Ti ne možeš ono kraja... Cirkus. Pritom Miljan i ovaj se svađaju, napalju on kako skakavac on i ovaj Kević kao da brane Miljana. Te mi treba. I da pogodim to sviće se. Pazi me na džezu, čoveče. Pazi mi se. Sam nervozan kad ustaneš polako. Ja nisam, nego me glava boli. Hoće to, brate, ko ima glavu. Rendere? Da. Stvarno ti, brate, odrećeš, a ne ide? Šta? Odrećeš, a ne ide? Ne. Jel video neko? A jel video neko da on to radi? Pa nije, ja pitam. Ne. Ja ne kažem za tebe, nego već treći put čujem. Zato što je... Ja sam probala da vidim šta je. Znaš šta se desilo? Ne. To je plastika, mi to menjamo često. A mi je... Mi to često menjamo. A, i onda izvini, brate. I plastika je na onom tušu. Loš kvalitet. Nama je Goca kupovala nekoliko puta u trojici još i u svim sezonama. Kako tu kažeš to blajzno? Da. Završilo slavno, gdje? Završilo slavno. Pa da provali bez debankija. Pa da malo vozi. Thank you.